terra, il cuccio ci sta, alziamo il re, prendiamo un epino, fa cacca a giù, foto più vino. Kraj marta u Gentleman's Pubu trebao je da protekne u znaku zvuka tipičnog za Vojvodinu i neke tople emocije karakteristične za novosadski bend, apsolutno romantično. Međutim, poklonici ovog benda u subotu 29. marta u Gentleman's Pubu dobili su mnogo više. Pored starih i nekih novijih numera ovog benda čule su se i pesme Metallike, Pink Floyda, potom disco hitova 80-ih, starih domaćih hitova i obrada nekih tradicionalnih vojvođanskih pesama. A opšte iznenađenje i oduševljenje izazvala je obrada poznate pesme Riblje čorbe, otpevana u folk varijanti. Početak benda, apsolutno romantično, nazire se još 1997. godine, ali ovaj bend počinje da funkcioniše punim jedrima 1999. i 2000. godine. A što se tiče naziva benda... Pa tu ima svega, mislim, ime sam dao ja, tražili smo ime dugo, dugo i bilo je tu u opciji jako puno nekih imena i onda nije nam se nikako slagalo sa onim što sam ja zamislio, znači sa stilom muzike, znači a to je sva jedna romantična muzika koju mi negujemo i koju gajimo. I onda jedan moj dobar drugar preslušao pesme koje smo napravili, rekao pa kaže ovo je romantično, kaže sjajno, kao su baš lepe su ti pesme. I onda smo imali namjeru na primu varijantu da se zove benda romantik ili romantično, znači igra reč je bilo u pitanju. I onda smo razmišljali o tome da to bude baš nekako drastično. I onda ono kao kako ćemo, ajde, apsolutno romantično. I na kraju se posle toga ispostavilo da je u filmu Emira Kusturice izgovorena ta rečenica apsolutno romantično. koja nema u stvari veze, nema veze u stvari sa našom pričom, ali eto, slučajima ste se dešavali. Strikto romantično, apsolutno romantično. Braće Alvirović, Petra i Zorana mnogi se sećaju još iz Garavog sokaka, kome su bitno doprineli na sticanju popularnosti. Petar Alvirović je uz Baneta Krstića osnivač Garavog sokaka. Mislim, taj bend je osnovi Pera i Bagan, oni su ga začeli i napravili, da bi se eto posle odvojili. Bane ostao svoje priče, mi smo ostali svoje priče i daje se družim, dole smo prijatelji, normalno se rađujemo, popijemo pivo, pa lipo zajedno, tako dalje, ali su iskustva bila lepo sa slučaju. Puno smo proputovali zajedno, prvo koncert osvijeli, ja lično nosim lepe iskustva.
Tato i Pele. Pa što ja kažem, moj brat je malo skroman u vezi toga, jer on je, moram da kažem, dao završni zvuk grupi Garavi Sokak, znači sa svojom gitarom, sa svojom svirkom koja je karakteristična, totalno, znači prvih 5-6 albuma je on odsvirao i znači stil Garavi Sokaka je poznat i po njegovoj svirci. Tako da, što mene tiče, ja sam u Garavi Sokaku provao nekih 18 godina, zajedno sa Banetom Krstićem osnovao taj bend i ponosan sam na taj period koji je za mene, jer se gledaju kako sam prošao nešto jako, jako lepo. Sjeli smo igranke, dodirnuli smo neka ona prošla vremena, onako malo, i jako mi je drago što sam deo te priče. Popularnost i prve fanove bend Apsolutno romantično stiče u novosadskom pozorišnom klubu Sterija. Pa, naš prvi korak odatle i potiče, znači iz pozorišnog kluba Stelja u Novom Sadu, znači, naime, posle dugog nekog putovanja i traženja nekog stila, da kažem, moj brat je svirao dugo i van zemlje i sa nekim drugim grupama, ja sam opet bio na drugoj strani i jednostavno smo se premorili takih nekih svirki i svega toga, i našli smo se jedno leto i rekli smo, ajde, kao ćemo napraviti nešto zajedno, hoćemo, šta? Sada ja kao kupimo akustične gitare, na što je on odreagao jako burno, rekao, i šta će meni akustični, pošto on je baš poznat bio po totalno drugoj varijanti, znači da svira električnu gitaru, i to veoma dobro, ljudi su koje znali u toj priči. Međutim, ja sam uspeo da malo da ga prevarim i da ga dovučem na ovu neku drugu stranu, a to je da akustična gitara koju on genijalno svira i koju svira na neki svoj specifičan način i totalno drugačije od svih ljudi koji sviraju. Napravio je stil i ništa, krenuli smo da sviramo. Naš pokojni drugar Jokus je držao tada Steriju i mi smo tražili da nam da neki bezveze dan kad nema mase nešto puno. To je bilo, recimo, ponedjeljak i utorak. Htjeli smo malo da vežbamo tamo i tako. Međutim, ispostavilo se posle nedelju dana, ono iz početka nije bilo nešto mase puno, oko pola recimo kluba. Posle, recimo, jednu dve nedelje, klub je bio prepun, stvarno, mislim, prepun. I ispostavilo se da smo mi napravili tu jedan dobar posao i za njega i za nas. I onda smo počeli da sviramo naše pesme. Ljudi nisu znali da su to naše pesme, isprobavali smo na publici i došlo je do toga da su ljudi dolazili, prilazili i tražili su nam pesme kao što je Dunav, kao što je Svirajte mi moju pesmu Stari Cigan i tako dalje, Leptir. I to je bio pokazatelj nama da treba nešto da učinimo. I moj brat Kine mi je rekao, kaže, Pero, kaže, ajde, kaže, da uradimo nešto, snimimo. Ljudima se to dopada i bilo bi dobro. I tako je i bilo. Otišli smo u radio televiziju Novi Sad, Studio M, snimili, i pre nego što smo i snimili album, ljudi su došli već iz komune da nam ponude da nam izdaju album. I tako je to i bilo. Tu je dosta kumova i gospodin Peca Popović, rock kritičar iz Beograda, koji nas je preporučio komuni. Uradili smo to, izašao je album, međutim ne baš nešto slavno. Nismo dobili nikakve uslove, moram da kažem, na ovom prilikom. Užas, mislim, ni reklamu, ni ništa. Sve smo morali da radimo sami i uradili smo koliko smo mogli da uradimo i ajte, tako počnem priču. Pa dobro, mislim, nešto, ja volim muziku, mogu na tijel ovoma, ja volim muziku i to svi znaju, i Pera i još da svi naši prijatelji, tako da meni nije problem da pređem sa Džanga Rajkata na Stivaja ili Stivaja Nadi me, ali još da volim. Muzika je lepa i sam tim potrećujemo se da je volim i se to nastazim. Ušao sam u tu priču, znači prva počet, ušao sam u studiju, snimili smo, eto, ovo je već 10. godina benda koju postojimo. Znači, stvarno se lepi šta je desilo. Nakon Sterije sledi saradnja sa mnogim poznatim imenima muzičke scene, sa Bajagom Balaševićem, a takođe i sa Dušanom Kovačevićem u filmu Profesionalac, koji je potpomogao daljoj popularnosti ovog benda. Pa, ja mislim da je dosta doprinao. A što se tiče te reči popularnost, šta je znam, meni je to malo onako, mislim da je to nešto što ili dođe ili ne dođe. Naravno, da čovjek utiče na to, i da i mediji naravno utiču onako baš puno, znači
Ali što se tiče samog filma Profesionalac, nam je bila velika čast da sarađujemo sa ljudima kao što je Duško Kovačević, Bajaga i gomila tih poznatih glumaca. Znači, ono, uticalo je u toj meri da su nas ljudi prepoznavali. Mada smo mi u filmu se pojavili u dve varijante. U jednoj pesmi smo bili svi sa brkovima, znači cela kafana je bila, stari, i Bajaga je bio s brkovima i svi smo bili s brkovima, a u drugoj varijanti smo bili opet u drugom fazonu, nešto kao nekim mafijašima, kao namontirani. Tako da, dosta nas ljudi nije moglo odmah povezati, pošto nas nisu odmah prepoznali. Međutim, kada je krenula priča i kada je krenula pesma Pada vlada i sve to, onda su ljudi povezali i onda je krenula priča koja nam je, moram da kažem, dosta pomogla u vezi svega toga. Ali opet imali smo varijantu da smo radili i sa Balaševićem, još uvek imamo saradnju s njim, evo sad u zadnje vreme i sa Rajetom Šerbeđim, znači sve se to proširilo malo, onda je bio tu Atelje 212, ostali smo u jednoj predstavi, tako da priča se samo od sebe širi, znači ta neka pozitivna vibracija i ljudima donosi neki naš trag i onda nas nalaze i eto. A kažem, mi nešto, nismo se trudili nešto da budemo popularni, ja lično nisam ošte razmišljao o tome, razmišljao sam o tome da snimim te naše pesme i da to bude lepo i da bude kvalitetno i da se ljudima to, bilo mi je drago kad sam čuo da se ljudima to sviđa i to je, a to možda je bio neki preznak da ima šanse da nešto uradi. Pa, moram kažem, u suštini da je vrlo lako sarađivati. Svi ljudi su ti popularni ljudi, da kažem, imaju jako puno obaveza u nekim svojim filmovima su, ali su veliki profesionalci i onda je lako s njima i sarađivati. Znači, poštuju se termini, mi isto poštujemo termine i onda tu nema neki veliki problema. I poštujemo dogovore, naravno, da se dogovorimo šta ćemo, kako ćemo. Thank you.
Zoran Alvirović Kina autor je instrumentalnog albuma Tragovi u vremenu. Pa ja sam tu radio, to je namenjeno, to su neke stare kompozicije moje koje su ranije snimane. Tragovi u vremenu je slika jednog doba koji je iza mene, koje sam posle mod zabeležio na CD-u i drago mi je da sam dva tiraža puno prodao, koji su mali, nažalost, vezano za instrumentalnu muziku, ali drago vremeno je prodat u dva tiraža i ljudi to kapiraju i kupuju. I to je muzika namenjena svim ljudima koji imaju srce i dušu i koji vole gitar manijake. Da li se izgubila romantika u muzici koju slušamo nazad par godina, pa možda i decenija? Pa ja mislim lično da da. Mislim da lično da da, ali mi je veoma drago da u zadnje vreme vidim sad kad pričamo o Vojvodini i ošte o muzici, da je to rock, pop, ali, vidim da probudili su se mladi i jako puno ima, u Novom Sadu ima jako puno sad novih bendova, mladih, ljudi rade na tome, kvalitetnih bendova, počeli su ljudi obraćaju pažnju mnogo više, znači i na tekst i na smisao uopšte muzike. Nije muzika samo ono da se znači nešto osvira i da ima energiju, znači ipak bi trebalo da ima neku edukativnu moć na ljude koji slušaju, znači da, ipak da to bude neki kvalitet da posede ta muzika. I mislim da fali romantike, ali mislim da se romantika vraća, jer ona je neminovna za dalji život svih ljudi. Nije nestala, ona je toliko čovjek, samo treba da se dohvatimo. Mi smo tu da to radimo. Mi to verujemo. Grupa Absolutno romantično uradila tri albuma do sad, znači autorska i eto, Zoran je uradio posebno jedan instrumentalni album. Što se tiče spotova, uradili smo do sad 7 spotova i imamo namjeru da uradimo recimo još 2 za ovaj zadnji album. Ušli smo jednu malu gužvu, moram kažem, pošto evo, radimo obrade najlepših vojvođanskih pesama. To bi trebalo da bude spoj, u stvari dupli album, znači 2 CD-a sa nekih 25-6 pesama i sada to radimo u koprodukciji sa televizijom Vojvodina i priča je sljedeća da će tu biti Dragan Guzijan, reditelj, radi ponovo Folirante, humorističku onu seriju, znači sada će se zvati Novi Foliranti i mi ćemo biti uključeni tu sa tim projektom koji inače mi radimo posebno za nas, međutim eto sad smo spojili varijantu da radimo naš taj album i tu njegovu emisiju, tako da jako puno radimo na tome i onda nismo stigli baš nešto da uradimo i taj neki spot, nismo hteli da uradimo samo bez veze neki spot. Uradili smo jedan spot za pesmu Nikad neću te zaboraviti, to je znači sa tog zadnjeg, trećeg albuma. I mislim da ni ne treba žuriti, mislim svako ima neko svoje mišljenje u vezi toga. Ja mislim da ipak treba prvo pesma da dođe do uha slušalaca, pa onda je, treba možda plasirati na neki način. Mi smo ostaviti opet malo vremenu da vidimo šta će malo ljudi puštati po radio stanicama i na osnovu toga ćemo i raditi još vjerovatno 2 spota.
Odavno je uvreženo mišljenje da je teško biti prorok u svom selu. Međutim, šarmu benda apsolutno romantično podlegao je prvo njihov Novi Sad. Mi imamo jednu vrstu rada koja je malo neobična. Osjećeni i uopšte što se pokazalo u stvari tačnim da priča je sledeća, da svi odlaze u Beograd, zašto? Što je Beograd centar svega, mega, giga i tako, što je stvarno istina, jeste glavni grad Srbije, ali ipak i Novi Sad glavni grad Vojvodine, što znači da Vojvodina je velika i nije malo uopšte i mi smo ipak rešili da to radimo od kuće. Na neki način, kažem, nismo od tih ljudi koji jure i vijaju neku slavu, moć, bogatstvo i ne znam šta. Veoma smo skromni i radimo dosta, bavimo se muzikom, volimo muziku i ta naša i želja i volja za tom kvalitetnom muzikom i za svim nam sama jednostavno od sebe otvara neke puteve. Mislim da time i osvajamo ljude sa tom svojom nekom iskrenošću i jednostavnošću. Mi smo ne razmišljamo o tome da smo mi neke velike zvezde i da paramo, nosimo oblake, nego smo jednostavni ljudi koji vole muziku, bave se muzikom i uživaju u njoj. Tekstove pišem ja, 99%, imali smo neke goste, to je znači Đole imao jednu svoju pesmu, pa smo imali Dragana Tokovića, pa smo uradili obradu, ne znam, Moja mala nema mane, isto, znači, pa smo uradili Volim ili me ostavi, to je kao obrada, pa smo uradili Marušku, tekst novi. Tekstove pišem ja, a tekstove pišem tako što razmišljam da imam nešto da kažem, znači, gledam da nađem neku temu koja je dobra, koja je nije toliko iskorištena, mada ljubavne su uglavnom teme, ali opet iz nekog svog ugla to bude i ima dosta toga i autobiografskog samo tome i snalazim se ipak nekako. Ooh.
Ja mislim da ovaj kraj veoma, veoma romantičan. Ošto mislim da je cela Vojvodina romantična. E sad šta se dešava? Mi sviramo dosta u Zrenjaninu, sviramo dosta u Rumi, sviramo u Mitrovici. Ima nas posvuda. Svako je misli za svoj kraj. E sad, kreće priča, recimo u Zrenjaninu, kad svira kaže Zrenjanin je mrtav, da, to nije istina. Jednostavno nemaju jednostavno ljudi sadržaj dovoljno jake i velike da bi se ljudi zainteresovali za neke stvari. Baš uvek sam mislio ono kao, ne znam, otići u Novi Sad, samo Novi Sad jeste veći Novi Sad, ali i Novosađani mogu da kažu isto to, mada nije tako. Recimo zadnje leto, evo sad ovo prošlo leto, i u Novom Sadu bilo toliko muzički sadržaj, uopšte kulturni sadržaj, da je to bilo fenomenalno. Ljudi Novosađani su uživali. Znači, ali uopšte Vojvodina mislim da se budi u vezi toga i da se kultura u Vojvodini na jedan drugi način postavlja nego što je bilo do sada, i veoma mi je drago zbog toga. Pa ima planova, evo sad kažem, spomenuo sam ako je inostranstvo Hrvatska, Slovenija i to, onda evo mi idemo sad, treba idemo sa Šerbićem u Ljubljanu, negde krajem maja, tu će biti 2-3 koncerta u Križanki se zove mesto, za svirku, tu pa onda dobili smo ponudu za Kanadu, to biti krajem juna, treba da idemo, imamo neku varijantu za Rusiju, također da idemo. To nisu te ono kao neke velike koncerti od ne znam koliko hiljada ljudi, to su obične varijante, klubske u stvari varijante, gde dođe od 300 do 500 ljudi, ali znači tu stvarno mora biti čovjek majstor i da napravi varijantu da se ljudi provedu, i znači to su takve svirke, znači tako da eto, dešavaju nam se lepe stvari, znači ipak je to eto, neka Kanada recimo kao neko inostranstvo, pa Rusija, pa Nemačka gde smo bili prošle godine, i šta znam, lepo nam je, putujemo i fini su to baš. Pa to što ja rekao, to je se, ne znam šta da dodam, mislim, to su lepe stvari, lepe dešavanje. Mislim, puno smo to prošli zajedno, ja sam, znači ćemo ići u Kanadu, ćemo u Hrvatsku, ćemo u Sloveniju. To je lepo, gledam, tamo se družimo, ima puno lepe dešavanja. Jedino je, izvinjam se, malo tužno kad se vraćam, znači, se vratim iz Slovenije, ne znam, iz Hrvatske, ili putujemo u kombijem, znači, se vratim, kad dođeš u Srbiju, znači, nigde te niko ne zaustavi, no, kad dođeš prvi kilometar u Srbiju, odmah vidiš, ono, pobacano džubre. Kada džubre? Mada, menjaju se i tu stvari, i to mi je opet, kažem, drago, ja mi se dole pod autoputa, ostavljaju se žice, kao isto u Sloveniji, opet, znači, prođeš 5 kilometara, uđeš u Srbiju, ono, odmah, policija, znači, ovde nismo videli policiju nigde. Znaš, pored autoputa, recimo, i onda on malo bude tuga što vidiš, ne znam, neke kontejnere, pobacano smeće, neke stvari koje ne možeš da vidiš tamo, ali to je opet naša, naša istina, da kažem. Ulazak u Gentleman's Pub u subotu 29. marta i atmosfera te večeri ostavljali su utisak kao da ste se nekim čudom obreli u nekom davnom 31. decembru na dočeku neke ko zna koje nove godine. Kada smo još znali pokazati radost i oduševljenje kada su se pesme zvale pesme, a ne projekti i materijali.
Da li je to vreme prestalo biti romantično ili smo mi sami sebi amputirali romantiku, ipak probuđenu bar na trenutak nastupom benda Apsolutno romantično, koji tek ima šta da kaže. Pozdravimo, ja sam Subotičan i uopšte ovaj deo Vojvodine i da poželimo sve najlepše ljudima i da bude apsolutno romantično.